Oni će vam pokazat nešto napisano na tablama, a vi ćete pjevat s nama. Jel može? Jebo to, jel može? Ajde da vidimo. 1, 2, 1, 2, 3. La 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 la. Čekaj, ljudi, ne valja ovo ništa. Jel može glasnije ikako? Može! A mi znamo da vi to možete puno, puno glasnije. Jel može drugi put? Ajde da vas čujemo. 1, 2, 1, 2, 3! Informacije, novine, totalitetna doza sekiracije, nazovimo vas ničije.